Minimalna cena rada bez poreza i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje za ovu godinu je 155,3 dinara po radnom času. Krajem prošle godine vlada Republike Srbije donela je odluku o povećanju minimalne cene sa 143 na 155,3 dinara, tako da je nova minimalna cena rada uvećena u odnosu na staru za 8,39 odsto. Ovaj obračun minimalnih zarada primenjuje se od početka godine, ali on i dalje ne pokriva iznos minimalne potrošačke korpe. Prema rečima Rodoljuba Ćirića, predsednika Veća Saveza samostalnih sindikata Pirota, ovo je bila jedna od tema na nedavno održanoj sednici Republičkog veća ovog sindikata. Postavio sam pitanje odnosno tražio da se veće kao najviši organ Odredi i utvrdimo platformu za dalje razgovore kod utvrđivanja minimalne cene rada. Naš stav iz Pirota je poznat da mi tražimo da minimalna cena rada dostigne minimalnu potrošačku korpu da su naše inicijative uvažene. Već naredne godine bi imali da minimalna cena rada pokriva minimalnu potrošačku korpu koja je sada trenutno imamo podatak Za januar, još uvek nema podatak za februar, a već je jun mesec, u januaru je minimalna potrošačka korpa iznosila 36.608 dinara, što je e, negde 73% pokriće minimalnom cenom rada, a mi tražimo da to bude 90%, a da 2021. to bude 100% pokrivenost minimalne potrošačke korpe. Čirić kaže da već je Saveza samostalnih sindikata Pirota ne odustaje ni od zahteva za isplatu za ostalih zarada bivšim radnicima društvenih preduzeća na osnovu sudskih odluka. Već je sedma godina od kako se sa vladom ganjamo i razgovaramo, obećanja ostaju, međutim realizacija još uvek izostaje. Za dva dana je rešen problem švajcaraca, lex specialis, znači za te e, ima para, a za napaćene radnike e, nema para. Samo da kažem da je lex specialis obuhvatio 15.785 građana koji su svojom individualnom odlukom ušli u kredit I najverovatnije kredit nisu uzimali radnici koji su primali minimalac, nego radnici koji su primali preko 50.000 dinara. Prema Čirićevim rečima u Srbiji je oko 80.000 radnika kojima su neisplaćene za ostale zarade. Dug iznosi oko 350 miliona evra. U Pirotu je oko 2.500 radnika kojima su neisplaćene za ostale zarade.